A ovo što se sad uvodi i što je već uvedeno još od Gaše Kneževića pa dalje, zapravo je samo sunovrat obrazovanja. Vi znate, ministre, nažalost, da osnovnu školu završavaju deca, a da sriču, da ne umeju da čitaju. Za sve to su krivi loši zakoni. Nastavnici nemaju nikakvih prava u školi. Nastavnik ne sme da se obrati učeniku da mu kaže da mora nešto da nauči, zato što, Bože, njegova mama i njegov tata imaju para da daju neku donaciju u školi i oni tamo dolaze, udaraju šakom o sto, ko sme da dirne njihovo nevaspitano dete i dete koje ne želi da uči. Dakle, mi moramo vratiti dostojanstvo prosvetnim radnicima. A to ovi zakoni ne omogućavaju. I verujte, i skoro sam sigurna da se slažete, da to jeste osnovni problem. Nema ta, ja ne znam kako je to bilo u vašoj školi, u vašoj privatnoj školi, vi ste to verovatno uspevali da na neki nivo podignete, ali generalno u školama u Srbiji je stanje katastrofalno. Da li je pre nekih 15 godina bilo zamislivo da učenik sme da udari nastavnika? Danas svaki nastavnik strahuje da će neko bahato dete da ga udari na sred časa, jer se to zaista, nažalost, dešava. O vršnjačkom nasilju da ne pričamo, i u osnovnoj, a pogotovo u srednjoj školi. Forsirati kažnjavanje ustanova sa enormno visokim kaznama je loše, jer na taj način ta ustanova se dovodi u situaciju da ne može da funkcioniše i onako nemaju para. A zašto bi svi u toj ustanovi, u toj školi, u tom vrtiću trpeli? Zato što imaju bahatog direktora kojem vi predviđate kaznu do samo 100.000 dinara. Pa kazna za direktora mora biti takva da njega upozorava da mora biti odgovoran. I da direktor je taj koji bira ko, i uz proviziju ko će decu voditi na ekskurziju, koji određuje gde će koji nastavnik da radi, kojim smanjuje ili povećava fond časova, koji vedri i oblači, koji bira koji će se udžbenici koristiti. Takođe se to, nažalost, uglavnom radi uz proviziju. To je javna tajna i svi vi koji tu sedite to odlično znate. Predviđate u tom zakonu o srednjem obrazovanju da škola treba da neguje partnerske odnose s roditeljima. Pitam vas kako? Kako i s kojim roditeljima? Vi dobro znate kako se biraju roditelji i u školskim odborima i na koji način oni zapravo upravljaju nastavnicima. Oni ugrožavaju nastavnike u njihovom poslu, u njihovom radu. Oni kažu, ja sam okrečio školu, ti nemaš pravo. Ma, nemojte da vrtite glavo, ministre, verujte, ja mogu da vam navedem koliko hoćete primera, ali ne želim da ugrozim te nastavnike, jer bi se otprilike moglo znati odakle imam te informacije. Eto, plašim se da to kažem, da ne bi tamo neki ljudi trpeli zbog takvih direktora, vama mogu da kažem i reći ću vam, eto. Broj učenika za upis ostavljate u nadležnosti jedinici lokalne samouprave. Greška. Greška. Vi uzimate sve nadležnosti nastavnicima. Tamo roditelji, ovamo lokalna samouprava. Zašto služe nastavnici? Da se tamo, da ih maltretiraju ti roditelji, da ih maltretiraju bahati učenici, da im direktori kažu ćuti, ćuti, ja imam vezu u vrhu partije i tako dalje. Nemojte to da radite. To zaista nije dobro ni za te nastavnike, a pogotovo nije dobro za decu koju oni školuju.